Pozdrav svima, u narednih par minuta pokazat ću vam vežbu za jačanje donjih dela tela koristeći TRX suspenzivnu trenažu. Prva vežba koju ćemo raditi zove se TRX lunge i da kad ju radili moramo prvo da postavimo TRX u vodi, da pokrenemo lice ka TRX-u. Ručno postavimo pumi svimi kudi sa laktima tačno ispod rame. Vežbu izvodimo tako što vam ide ka nazad i moramo ka dole, dok prednja kupina ne bude paralelna sa podom. Potiskamo od pod, vraćamo se početi položaj. Vežbu možemo da radimo ili možemo da radimo samo jednu stranu, određeni broj ponavljanja ili određeni vremenski interval i onda da menjamo na drugu stranu. Ukoliko želimo da dodatno izazovemo mišiće stabilizatore, možemo da radimo sledeću vežbu. Potpićemo stopalo tačno u liniji sa tačanjem i ovaj put koji ide nazad neće imati pozitivno. Ova vežba se zove TRX balance lunge i takođe završamo kreperenje putina paralelno sa tom. Dodatno aktivira stabilizatore mišiće koje se bore da tijelo duže u ravnotežnom položaju. Ukoliko ste željni izazova, postoji vežba koja se zove TRX suspended lunge. Da bi uradili, moramo da postavimo TRX na pola pod kolenice, okrenemo lice ovaj put od TRX-a i nogu postavimo u obe u zengilu. Lice okrenemo ka nazad, grudi se gore i ovaj put nogu koja je u trenažeru odvodimo ka nazad i vraćamo početni položaj. Kukovi ostaje okrenuti ka napred, stomak uvek mora bude prvi, kako bi zaštitili kičmu i ostali u pravom položaju. Kada želite da izađete iz TRX-a, peti ide ka nazad, pogledajte napred i spustite stopom. Da li je benefit ovih vežbi radi sa TRX-om da osim što jačate mišiće putine zadnje lođe i zadnjice, takođe utičete na izjednačavanje slabosti, to jest snaga između dominantne i manje dominantne strane tela. Unilateralni trening koji ste imali prikazan u ovih par minuta, odličan je da vaše telo načini stabilnijim, snažnijim, izdržljivijim i ono što je najbitnije funkcionalnijim za svakodnevni život.